Dobar dan svima. Pozivam vas da ostanete kod kuće. Znam da nije lako, ja sam prva kojoj teško pada karantin, ali pokušajte da nađete sebi zanimaciju, imate knjige, imate filmove, da bismo svi ostali pre svega zdravi i potom da bismo se vratili svojim aktivnostima, druženju, radu, odlascima u pozorište, u bioskop. Ostanite kod kuće.